Dobar dan, ako niste videli, ovo se zove Sreća, a Sreća prati Hrabar. Kraj utakmice na Evropskom prvenstvu u košarci u kojoj su naše košarkašice pobedile Slovačku sa 2 poena razlike. 74-74. Sonja Petrović, preuzima odgovornost. Sonja Petrović probija, prolazi i pogađa Sonja Petrović. Kako je sada još malo vremena ostalo i da li je moguće? Pa bila je to prilika čak i za poene, ali na kraju velika, velika radost za reprezentaciju Srbije. Sreća i veliko bravo za naše devojke, samo napred, to jeste bila sreća, a ovo se pre 2 sata dogodilo u Beogradu. U ulici Maksima Gorkog, u neposrednoj blizini osnovne škole, oružani obračun u kome su ranjena 2 muškarca. Na licu mesta je naša Sanja Belović. Sanja, da li uviđaj još traje i ima li novih detalja? Slađe uviđe je naravno još uvek traje, sada je upravo pristigao i javni tužilac, puno je policije ovde, kao što si rekla, oko 16 časa u ulici Maksima Gorkog, ispred broja 125, odmah ispred osnovne škole Dositej Obradović, dogodio se oruženi sukob između 2 grupe ljudi. Prema prvim informacijama, povređena je muška osoba stara 42 godine, zadobila je iz vatrenog oružja prostrelnu ranu u predelu stomaka, pored te prostrelne rane i tupe povrede glave i celog tela, dok je drugi muškarac, star 43 godine, dobio tupe udarce pištoljem po glavi i posekotine i udarce po celom telu. 2 ekipe hitne pomoći prevezle su oba muškarca na reanimaciju u urgentni centar. Predlažem da čujemo i izjavu, tako reći, jednog od očevidaca, direktorke osnovne škole Dositej Obradović. Ja sam sa svojim saradnicima bila u svojoj kancelariji. Kada smo čuli to što smo čuli, pomislili smo da su petarde, da se deca raduju, jer je kraj školske godine. Međutim, posle izvesnog vremena smo čuli jauke, onda su moje saradnice istočala napolje da vide šta se dogodilo. Jedna od njih se odmah vratila, rekla mi da su ljudi povređeni, krvavi. Ja sam prvo zvala hitnu pomoć, a posle toga policiju. Čuli ste izjavu direktorke osnovne škole Dositej Obradović. Ono što je strašno da se to dogodilo baš u neposrednoj blizini osmogodišnje škole u kojoj na svu sreću nije bilo đaka jer je raspust. Prema rečima očevidaca čulo se komešanje 2 grupe ljudi i 4 pucnja. Policija, kako nezvanično saznajemo ovde na licu mesta, traga za crnim automobilom za koji se veruje da su u njemu pobegli vinovnici ovog događaja. Slađo. Hvala ti, Sanja. Toliko sa lica mesta. Ukoliko bude novih informacija, naravno u toku emisije. A u Beogradskoj hronici danas gledate još. Prihodi prestonice povećani za 10%. Šta će građani imati od toga, pitam u gradonačelnika Beograda, Sinišu Malog. Opušak cigareta otkrije ubicu posle 15 godina. Da li DNK analiza rešava i slučajeve stare nekoliko decenija? Beogradske agencije za iznajmljivanje od golubova do helikoptera. Jedino se agencija za iznajmljivanje muževa pokazala kao nerentabilna. Nema vozača kome bar jednom nije stao automobil. Kada Beograđani pomisle na najgora mesta gde bi to moglo da im se dogodi, najčešće kažu Terazijski tunel, Brankov, Pančevački most, Slavija i pitanje je šta onda? Stuc auto i to uzbrdo. Srećom niza kivičnja kad se vozač olako sklonio s puta. Prsluk je tu, a ponašanje tipično za većinu vozača. Čačkanje ispod haube, nerviranje i poziv prijatelja, majstora. Na muci je, pa manje razmišlja o bezbednosti drugih. Najpre treba da obezbede svoje vozilo na način koji je propisan zakonom o bezbednosti saobraćaja. Dakle, u naselju da postave sigurnosni trougao na udaljenosti najmanje 10 metara od svog vozila, da uključe odmah sva 4 pokazivača pravca i da obuku sigurnosni prsluk. Kaže Boris Antić, docent na saobraćajnom fakultetu. Kad je kvar van naselja, trokut se postavlja dalje od vozila bar 50 metara. Lančeni sudar, obavezna su 2. Auto je mehanika, može bilo gde da zakaže, i ako već vozač nije uzrok kvara ili zastoja, ima mnogo mesta u gradu gde ni jedan vozač ne bi poželeo da ga ljubimac izda.
Pa sva ona mesta, dakle, koja su veoma protočna u Beogradu, ulice kao što su Kneza Miloša, Kralja Milana, Bulevara Kralja Aleksandra, gradski deo, dakle, saobraćajnice koja, dakle, praktično autoputa. Tako da, sva ta mesta su mesta koja imaju veoma veliki protok vozila. Naprimer, Terazijski tunel, Branko most, jer se napravi veliki čep i velika gužva, gde moramo da odemo na kraj, da se okrenemo pa da prođemo kroz tu gužvu. Kaže Aleksandar Lukić iz Automoto Saveza. Malo je zahladilo, pa je do podne odšlepao samo jedno vozilo. Crevo za gorivo je bilo na vozilu, gde čovjek nije mogao da nastavi put. Natovario sam ga na Voždovcu i odvezo do najbližeg servisa. Najgore je kad se vozilo pokvari noću. Bilo gde predstavlja neosvetljenu prepreku i opasnost na putu. Prvo uključivanje sva četiri pokazivača pravca, postavljanje zaštitnog trougla i oblačenje sigurnosnog prsluka. Po mogućstvu, dakle, vozač i putnici ne bi trebalo da budu u vozilu, najbolje da se sklone negde sa strane. Dosta relativno kao novih vozila ima. To u stvari nisu neka nova vozila s obzirom da su po 10-15 godina stari, ali nažalost vozi se po Beogradu i uopšte po Srbiji. U principu to su automobili koji su prešli po 250-300 hiljada. E sada, to je dosta vozila iz uvoza. Naravno, gde ljudi nemaju neka dodatna iskustva od prethodnim vlasnicima. A šta ćete na mostovima? Recimo, plav, dugačak, visoki ivičnjaci, krcat, iako ima više traka. I da gurate vozilo ili čekate šlep službu, velika gužva, neviđena nervoza i arsenal psovki od strane drugih vozača. Ali znajte da ni to nije najgore. Nema gore situacije za vozača da mu se pokvari auto, na zadnjem sedištu sedi tašta. Zato izvucite pouku, svastiku i taštu vozite samo u novom automobilu. A prema poslednjim informacijama, posle smrti bebe koju je pretukao otac, Centar za socijalni rad zbrinuo je majku i trogodišnjeg brata ubijene bebe. I za svake vesti o tome da država preuzima brigu o nečijoj deci, uvek se krije velika nesreća. Podaci o tome koliko je deca oduzeto roditeljima sudskim putem su još šokantniji. Prošle godine to se u Beogradu dogodilo 50 puta, a za prvih 6 meseci ove godine već 38 mališana je u privremenom smeštaju. Glavni razlog je zlostavljanje. Porodica Kurteši, kažu u Centru za socijalni rad, nije bila u njihovoj evidenciji kao jedna od onih u kojoj postoji bilo kakav oblik porodičnog nasilja. Ipak, otac je bio nasilnik, kao i u skoro 70% drugih slučajeva u Beogradu. Pre dve godine 34 očeva i majki lišeno je roditeljskog prava. Podaci od prošle još više zabrinjavaju, kažu u Trećem osnovnom sudu. Samo na Novom Beogradu i Zemunu predato je i rešeno 38 zahteva. Pod zloupotrebom prava se podrazumeva grubo fizičko, seksualno, emocionalno nasilje nad decom, teranje na prisilni rad, teranje na vršenje krivičnih dela i teranje na neke rođeve sklonosti koje najčešće ti roditelji imaju. Nasilje nad decom ne dešava se samo u porodicama nižeg materijalnog ili obrazovnog statusa. Nasilje nije vezano isključivo za skromnije socioekonomske kategorije. Naprotiv, jako mnogo nasilja ima u porodicama koje se prezentuju kao kompletne, bez ikakvih problema, vrlo visokog socijalnog staleža itd. Nasilje zapravo jeste zloupotreba moći, počiva na razlici u moći i na jednom zloupotrebi moći koju roditelj kao svakako snažniji, jači, odgovorniji ima u odnosu na decu. Retko se dešava da neko ko izgubi roditeljsko pravo na sudu ponovo dobije poverenje Centra za socijalni rad ili javnog tužioca koji najčešće podnose zahteve. Pre neki dan sam prvi put u životu dobila jednu takvu tužbu gde je Gradski centar za socijalni rad podneo tužbu protiv, na taj način se taj postupak isprovodi, protiv tuženog sa zahtevom da se tuženom vrati roditeljsko pravo i mogu vam reći, prijatno sam se iznenadila da se i to dešava. To je jedan jedini predmet za sve ove godine. Deca se najčešće oduzimaju zbog fizičkog zlostavljanja i tada se sprovodi hitan postupak. U zavisnosti od toga da li je u pitanju
jedna situacija gde je apsolutno vitalni interes deteta ugrožen, onda se donose hitne mere. Dakle, mi imamo ta ovlašćenja da ukoliko procenimo da je dete, na primer, zatečeno bez ikakvog nadzora, zaključano u kući, u zimsko doba, bez ogreva i tako dalje, mi tada, naravno, odmah smeštamo dete. Kada je dete zapostavljeno, na primer, ne dobija osnovno obrazovanje, centar dodeljuje privremenog staratelja, upozorava, ide u posete porodici, šalje ih u savetovalište. Poslednja mera je zahtev sudu, koji mora da zakaže ročište za 8 dana i predmet reši u najkraćem roku. Gradonačelnik Beograda Siniša Mali, gost Beogradske hronike danas. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Juče ste došli sa puta, došli ste iz Helsinki, ali pre nego što odemo tamo u svet, dajte da vas pitam za ovo što se dešava kod nas. Autokomanda, to je velika enigma. Ne samo za vozača, nego i za sve nas ostale. Prvo se pričalo o tome da će izvođač radova plaćati penale. Pa je onda autokomanda otvorena, bez najave, bez ikakve pompe do duše, samo dve trake. Pa se opet sada priča o nekom novom preusmeravanju, o nekoj fazi koja će trajati nekoliko dana, zatvaranju itd. Šta se zapravo dešava i da li će izvođač radova platiti penale? Pa ne radi se samo o autokomandi, radi se o bulevaru Vojvode Stepe i o autokomandi. Dakle, nekoliko puta smo najavili da ćemo na vreme, odnosno da će izvođač na vreme završiti radove na autokomandi kako bi se otvorio saobraćaj u 4 trake, odnosno u oba smera. To je i urađeno. Dakle, 11. ili 12. juna to je i otvoreno. Ono što je ostalo je naravno da se završi bulevar Vojvode Stepe. I to je pitanje. Mi ćemo sutra dobiti dopis od izvođača radova sa njihovim predlogom za eventualni produžetak roka. I ono što ja želim da kažem... Ako bude produžetka, znači plaćanje penala, kao što ste rekli. Tako je, upravo sam to i teo da kažem. Dakle, imate opravdane i neopravdane razloge. Za bilo koji neopravdani razlog, apsolutno ćemo naplatiti penale. I želim da se ponašamo drugačije u odnosu na sve one izvođače radova koji su preradili u Beogradu, gde su bili produženi rokovi, nikad nisu bili naplaćivani penali, nije bilo važno da li završite na vreme ili ne. U ovom trenutku grad Beograd u potpunosti ispunjava sve svoje finansijske obaveze prema izvođaču radova. Od njega očekujemo isto. Dakle, od njega očekujemo da za taj novac koji dobije od Beograda i od Beograđana uradi svoj deo posla. Ukoliko postoje neke opravdani razlozi da su recimo elektrane ili beogradski vodovod i kanalizacija tražili neke stvari da se dodatno urade, to i možemo da istrpimo. Ali ukoliko je neopravdano kašnjenje, apsolutno primenjujemo penale. Penali su 3,7 miliona dinara dnevno za svaki dan kašnjenja. I želimo time da damo jasnu poruku ne samo građanima Beograda da brinemo o njihovom novcu, već i o i drugim izvođačima radova da ova gradska uprava nije ista kao prethodna. Dakle, ukoliko se dogovorimo, ukoliko neko pobedi na tenderu, ukoliko potpiše ugovor sa gradom, a grad ispunjava sve obaveze prema njemu, očekujemo da ćemo i sa druge strane takođe imati radove koji će biti završeni u roku i po kvalitetu koji je definisan ugovor. Pominjete opravdane razloge. Je li to znači da već nešto znate ili to samo hipotetički? Hipotetički, s obzirom na moje razgovore koje imam sa građevincima. Dakle, postoje neki dodatni zahtevi koje su neka gradska preduzeća, ako su uputila umeđu vremenu izvođaču radova, da vidimo da li tako nešto postoje ili ne postoje. Dakle, ne pravim sebi nikakvu rezervu po tom pitanju. Jednostavno, ukoliko je opravdano, opravdano je. Ukoliko je neopravdano, nijedan dan kašnjenja se neće tolerisati i bit će svi penali naplaćeni. Ako bi se pravila lista gradskih komunalnih problema, sigurno bi na vrhu te liste bile fasade i bili bi liftovi, pretpostavljam. Da se slažete? Bili bi na vrhu liste, slažem se. Na vrhu liste. Izgleda da ćemo liftove rešiti sa Fincima. Pa, sa Fincima ili sa nekim drugim. Dakle, mi smo svesni prvo jedne vrlo loše situacije u gradskom stambenom preduzeću. To je nasleđena situacija koju pokušavamo sada malo brže i malo efikasnije da rešimo. Na način na koji Beograđani treba da vide da gradsko stambeno postoji tu zbog njih, da postoji tu da rešava njihove probleme i da treba da se nađu ti ljudi građanima na usluzi u bilo kom trenutku kada je to potrebno. Fasade su problem koji mi smo spremni da uradimo za fasade, šta god možemo da uradimo, ali to je pravni problem koji građani moraju da razumeju. Fasade zgrada pripadaju vlasnicima stanova. Dakle, osim za zgrade koje su u vlasništvu grada Beograda, države ili su spomenici kulture, grad Beograd nema pravo da sređuje te fasade. Ali može da pomogne. Sećate se onih akcija zajedno za vašu zgradu i tako dalje. I mi smo već vladi uputili nacrt
naš predlog izmene zakona o stanovanju, gde upravo nam daje mogućnost da 30% doprinese grad, 70% stanari ili na neki drugi način da se to reši. A 70% grada, 30% stanari, gde je to mnogo? Svejedno je da vidimo na koji način to možemo da rešimo. Tek kada to uradimo, imat ćemo pravni osnov da krenemo u sređivanje fasada zajedno sa građanima. Pri čemu, zakon o glavnom gradu na kome radimo, dakle na izmenama tog zakona, gde sledeće nedelje hoćemo da ga predložimo vladi, je upravo usmeren na to da grad Beograd ima pravo inspekcijskog nadzora da li su zgrade održavane na pravi način ili nisu. To je jedna novina koju do sada nismo imali. Dakle, da inspekcija može da skupštini stanara ukaže da li je zgrada održavana na pravi način ili nije, kako bi onda i mogli da reagujemo. Dakle, to je zakonsko-pravna osnova da bi mi bili mnogo proaktivniji prema i mnogo aktivnije, ako tako mogu se izrazim, ka sređivanju i fasada i svega onoga što brine građane u zgradama. Za liftove je vrlo jedna važna stvar. Mi smo našli mogućnost i uradili smo analizu 7200 liftova na teritoriji grada Beograda koje treba zameniti. Mi ćemo do kraja jula meseca imati predlog za javno-privatno partnerstvo, da nađemo partnera koji će vam pomoći, da zajedno sa njim nađemo model finansiranja i da zamenimo u nekom roku, da li su to 2, 3, 4 ili 5 godina, 7200 liftova ili više, kako god, kako bismo građanima pokazali dve stvari. Dakle, jedna je da brinemo o njihovoj bezbednosti, da nam je važno da oni se svakog jutra kada se probude i kada krenu na posao ili deca krenu u školu, da se voze u novim liftovima. Podsećam vas da se time niko nije bavio decenijima unazad, da su veliki broj tih liftova održavani, ali da su stari. A s druge strane, takođe želimo i da ulepšamo te zgrade. Dakle, želimo da jednostavno se naši građani voze u bezbednijim i u lepšim i novim liftovima. To je mogućnost koju razrađujemo. Opet tu ima dosta nekih pravnih problema, ali mislim da smo našli rešenje gde bi od partnera tražili da obezbedi finansiranje na 10 godina, recimo, i da onda i stanari stanova, dakle vlasnici stanova, s obzirom da su liftovi takođe u vlasništvu vlasnika stanova, na 10 godina isplaćuju takvu jednu investiciju uz odgovarajuću pomoć grada. Dakle, to je ono što pokušamo da nađemo kroz, recimo, račune infostana. Dakle, da nađemo, da spojimo lepo i korisno, dakle, da zgrada izgleda lepše, ali takođe izgleda bezbednije za naše građane. Dakle, bavimo se svim tim stvarima koje su, nažalost, niko se njima nije bavio decenijima unazad. Na nama je tu da to uradimo. Nalazimo rešenje. Dobro, čekamo rešenje sa zadovoljstvom. Nije da se niko nije trudio, nego prosto nije bilo para, kao što ih nema ni sada. Ovo će biti možda jedina... Gledajte, ovde neko je mogo da razmišlja i o ovome. Zakon javno-privatno partnerstvo postoji već nekoliko godina. Dakle, postoje kompanije koje su zainteresovane da obezbede i finansiranje, da obezbede i liftove, da zajedno sa gradom rade na tome i da mi po prioritetima menjamo liftove. Ali važno je da neko razume da moramo da brinemo o bezbednosti građana. To je prevashodno intencija. Pohvalili ste se time da su prihodi prestonice veći 10%. Šta će od toga imati građani? Prihodi jesu veći 10% iz nekoliko razloga, a ne ulazeći u razloge... Je li to sad znači da više nema one priče, nema para? Ne. Ili opet nema para? Nije. Nažalost, nije tako. Delimično je razlog zbog toga što smo prihode od ITS-a, dakle prihode od gradskog saobraćaja koji se vode na jednom podračunu, uključili sada u budžet, tako da je to vrlo važno, ali tako ceo budžet transparentni i građani znaju tačno šta grad zarađuje, odnosno šta grad ima od novca. Ono što je važno je da ćemo mi u rebalansu budžeta koji je pred odbornicima Skupštine grada utorak se držati iste politike koje smo započeli prošle godine. Dakle, nemamo dodatnog zaduživanja, maksimalna kontrola troškova, maksimalna kontrola svih nepotrebnih rashoda koje smo ukinuli. Dakle, ništa ne vraćamo nazad, ali već polako se pokazuju neki efekti konsolidacije. Dakle, ne mogu da kažem da nećemo imati malo više novca. Hoćete davati malo više socijalno? I upravo, ja sam i danas dao intervju u listu Danas, upravo oko toga, i vidi se da ćemo o rebalansu budžeta izdvojiti čak 50 miliona dinara više za socijalna davanja. Koja su to socijalne davanja? Ona koja su najbitnija i najvažnija onima kojima je to najpotrebnije. Dakle, mi ćemo sada prvi put imati 250 ličnih pratioca za pomoć deci sa smetnjama u razvoju. Dakle, to je vrlo važno. Krenuli smo sa 40, pa sa 80, pa kako smo štedeli i polako otvarali prostor za dodatno ulaganje, dodatno, da kažem, podršku osobama kojima je to potrebno, došli smo sada do broja od 250. Dakle, svako dete koje je prošlo komisiju i svako dete čiji su roditelji podneli zahtev za ličnog asistenta, dobit će ličnog asistenta i to će ove godine biti cifra od, odnosno broj od 250 asistenta. Kreće nam sada, krajem ovog meseca, kreće nam javni poziv za personalne asistente.
Dakle, mi smo razgovarali sa velikim brojem udruženja invalida. Najvažnija stvar za te ljude je da imaju personalnog asistenta, da imaju nekoga koji im pomaže u dnevnom životu i to je prava usluga socijalne zaštite grada Beograda. Mi ćemo konkurs objaviti do kraja ovog meseca i to će biti za 50 asistenata, dakle sa prvih 50, kako se bude pokazao program, krenut ćemo dalje. To je veoma važno, to su veoma važne stvari. Izdvojili smo dodatni novac za opremanje institucije koja zove Predah Plus. Kao što znate, to je institucija u Šekspirovoj gde je važno da deca koja su sa smetnjama u razvoju, roditelji mogu tu decu da ostave do 45 dana u jednoj godini da neko drugi brine o njima. Dakle, to je prava stvar koja je vezana za socijalu i naravno imamo posljednju stvar, a to je briga o našim najstarijim sugrađanima gde smo rekli da smo izdvojili novac za otvaranje 3 dnevna centra još do kraja godine. Dakle, dnevni centri gde naši stariji sugrađani mogu da provedu svoje slobodno vreme, bit će otvoreni u Zemunu, u Rakovici i na Zvezdari, čime ćemo i na svakoj opštini grada Beograda imati bar po jedan dnevni centar. Dakle, to su ta ulaganja, to su prvi efekti konsolidacije naših javnih finansija, to je ona politika o kojoj govorim, gde uštedimo, daćemo onima kojima je najvažnije. Ako sećate, povećali smo i jednokratnu pomoć porodiljama na teritoriji grada Beograda. Vratili na ono što je bilo smanjeno. Ali ja samo kažem... Čekajte, moram da vas pitam za novi logo javnog prevoza. Nadam se da ćemo ga videti. Trebalo bi da ga vidimo. Dakle, spreman je novi logo, evo ga, novi logo javnog prevoza. Da li to znači i nove cene možda od septembra? Ne, to znači jednu vrlo važnu stvar za Beograđane. Mislim da smo već mesecima unazad pričali o tome da je javni prevoz jedna od najvećih boljki grada Beograda. Mi ćemo u roku 3 nedelje izaći sa planom prvo 4 nove zone kojima smo već nekoliko puta razgovarali. Drugo, ovaj logo koji sada vidite je prezentacija jedne novog imidža Direkcije za javni prevoz grada Beograda. Želimo da ta promena znači ne samo promenu logoa, nego jednostavno promenu pristupa, gde je gradski prevoz vezan za našu brigu o sugrađanima, da ga unapredimo kroz nabavku novih autobusa, kroz optimizaciju mreža novih linija i pogotovo kroz ono što je velika boljka saobraćaja. Ja ću vam reći jedan primjer. Dakle, u ovom trenutku tu razliku između ITS-a 1 i ITS-a 2 stvarno znaju mali broj građana, a koji ko zna. Dakle, ITS 1 je saobraćaj u okviru centra grada, ITS 2 je vezan za prigradska naselja i dešava se to da ljudi koji se voze gradskim prevozom ili lastom plaćaju za istu destinaciju različite cene ili čak da ukoliko imate da idu od Beograda ka prigradskim naseljima plaćaju jednu cenu, od prigradskih naselja ka gradu drugu cenu. Dakle, to ćemo da ispravimo. Da li ćemo da rešimo to pitanje prevoza do kraja ove godine? Ne, rešavamo ga sigurno. Upravo to hoću vam kažem. U roku od 3 nedelje imat ćete prezentaciju cijelog novog sistema sa 4 zone na koje će biti podeljen grad, pri čemu za 80% građana koji žive u prigradskim naseljima, cena će ići dole. Za preostalih 20 cena se neće menjati. Znači, rekli ste za 4 nedelje? 3 nedelje. Za 3 nedelje. Obećavate da dolazite prvo ovde u Hroniku da objasnite? Do 10. jula sam dao rok svima da konačno završimo sve to. Samo da vam napomenem još jedan put. Dakle, idemo sa novim sistemom koji će podeliti grad na 4 zone. Idemo sa novom mrežom linija, što je veoma važno. Idemo sa novim izgledom stajališta, odnosno onih tabli, samo da kažem, tabli koje govore zona 1, zona 2, zona 3. Mnogo su lepe, dizajn je baš lep, tako da je to veoma važno. Idemo sa promotivnom kampanjom koja promoviše javni saobraćaj, kvalitet saobraćaja i svega ostalog. Krenut ćemo, nadam se, vrlo brzo, pošto rebalans budžeta su sve utorak, i sa nabavkom novih električnih autobusa. Evo, to prilike izgleda tako. Dakle, ovo je prvi neki draft. I ovo će... Znači, tri nedelje se spremite i do 10. jula se spremite i dolazite... Ali hoću samo da kažem jednu stvar. Ovo je veoma velika promjena za grad Beograd. Ovo su stvari koje niko nije radio godinama unazad. Dakle, sada polako dolazimo do toga da sistemski rešavamo problem javnog prevoza. Naravno, očekujem da će građani to vidjeti kao dobru stvar, smanjenje cena prigradskog prevoza. Imajte u vidu da samo 22.000 karata na mesečnom nivou se proda, a u prigradskom saobraćaju ima oko 500.000 korisnika. Dakle, mora se poveća broj građana koji plaćaju kartu. Nadam se da će to biti povoljnije s obzirom na niže cene koje će biti. I da tako zajedno, znači mi zajedno sa građanima konsolidujemo taj javni prevoz i da de facto ga povećamo kvalitet. 10. jula. Vas čekamo ovde da dođe da pričamo o tome. Onda ćemo pitamo i građane šta misle o tome, da li su videli i kako im se dopada. Tako ćemo i raditi svako obećanje koje damo i ispunimo. Hvala što ste bili gost Hronike danas. Hvala vam. Dobro jutro, Beograde.
Dobro jutro svima vama koji se već sada lagano budite. Pozdravljamo i sve one koji su još odavno na nogama. One divne i nevidljive ljude koji Beograd oslobađaju mraka. Sve one koji brinu o nama. Koji nas hrane i voze. Koji čiste i umivaju Beograd. Da spreman dočeka još jedan novi dan. Svakodnevno, naši putevi ukrštaju se sa putevima hiljada drugih ljudi. Vozači i perači, frizeri i pekari, kontrolori i policajci, studenti i đaci, zaposleni i penzioneri. Svi smo mi građani Beograda. Svi smo mi deo jedne velike porodice. Opušak cigareta otkrio ubicu posle 15 godina. Da li DNK analiza rešava i slučajeve stare nekoliko decenija? Samo jedan trak sa mesta zločina u stanu na Vračaru bio je dovoljan inspektorima drugog odeljenja Uprave kriminalističke policije da otkriju ubicu i reše slučaj na koji se čekalo više od 15 godina. U toku razbojničke krađe 2001. u svom stanu ubijena je 76-godišnja sugrađanka. Kao dokaz ovom kriminalnom činu bio je najvažniji opušak od cigarete koji je ubica ostavio u pepeljari. Opušak je odnet na DNK analizu, urađen je DNK profil i upoređen sa svim DNK profilima koje posjedujemo u našoj bazi. Na osnovu ovakvog dokaza otkriven je počinilac 34-godišnji ubica koji je u vreme izvršenja imao 20 godina. Znači, reč je o izvršiocu krivičnih dela koji je i posle ubistva više puta napadao žene na ulici nanoseći im telesne povrede. Kako ističu u Beogradskoj policiji, 2001. zabeleženo je više od 100 upada razbojnika u stanove i kuće. Najčešće je kod sugrađana starijih od 65 godina i to po istom kriminalnom scenariju. Najčešće su u grupi dva ili više izvršioca, naoružani su nožem ili vatrenim oružjem. Prisiljavaju žrtvu da im otkrije gde se nalazi novac ili zlato i tom prilikom im nanose telesne povrede. U ovakvim slučajima pokazalo se da su stariji sugrađani neoprezni, otvaraju vrata nepoznatim osobama. I to je najčešći razlog što postaju žrtve razbojništva. Svi tragovi zločina čuvaju se u kriminalističkoj tehnici, bez obzira na to što se odnose na krivična dela pre više od jedne decenije. Kako najavljuju policiji po nalogu višeg tužilaštva, ovi tragovi će biti poslati na DNK analizu kako bi se otkrili počinioci. U Beogradu je registrovano 13 razbojništva upadom u stanove i kuće, ali na sreću bez smrtnih ishoda. Ohrabruje podatak da se broj ovakvih krivičnih dela smanjio u odnosu na prošlu godinu, kada je zabeleženo 38 napada u kojima su počinjena i dva ubistva. Toliko se brzo kod nas registruju agencije za sve i svašta, pa je teško utvrditi i njihov broj, a kamoli čime se bave. One za iznajmljivanje nude od golubova do helikoptera i biznis cveta. Jedino se agencija za iznajmljivanje muževa pokazala kao nerentabilna. Upoznajte goste brojnih proslava, glavne glumce jednog muzičkog spota, ali i aktivne učesnike u odbrani rada jedne studentkinje. U svim ovim prilikama sugrađani su iznajmljivali ove bele golubove sa prebivalištem na jednom mirjevskom krovu. Iako su mlade, uglavnom plašljive, golubovi se najčešće iznajmljuju upravo za venčanja. Kada mladenci izađu iz crkve, baci se bedermajer i onda ja prilazim sa korpom u kome su obavezno par golubova, mužjak i ženka. Mladinci dobijaju to u ruku. Savet im je da se poljube, slikaju i onda zajedno puste. Oni se posle toga vraćaju u kući? Naravno, mora da se vrati. Ko stigne pre, vi ili oni? Pa uglavnom stižem ja. Koliko ih ima, njihov vlasnik tačno ne zna. Maleri kaže brojati ih. Da li će se mladenci odlučiti za jato ili par golubova, stvar je ukusa. Razlika u ceni iz praktičnih razloga svega 20 evra. Razlika u ceni je mala zato što sam jednostavno razmišljao o tome da mi se golubovi lakše vraćaju u jatu. Ipak je velika verovatnoća da se svi vrate za razliku od para. Tako da se uglavnom mladenci odlučuju za taj broj 12. I dok je nekome dovoljno da uživa u letu ovih pitomih ptica, ima i oni koji žele da i sami lete. U agenciji preko koje je za 1000 evra moguće iznajmiti helikopter, nadaju se da će ova oblast biti uskoro zakonski regulisana, jer zahteva za iznajmljivanje ima. Nije tako često, moram da priznam, godišnje to
do 10 puta se ukaže potreba. Uzmu prvo devojku, pa onda idu istih helikopterom po mladoženju i to je više kao atrakcija u smislu za malo imućnije koji mogu se vidjeti da priušte taj trošak. U svetu se vrlo uspešno iznajmljuje sve. Najbolji prijatelji, svatovi, kumovi, momci, ali i sluge koje za vas glume paparace, butlere i udeljuju komplimente za $125 po satu. Iznajmljuju se i virtuelne, ali i deveruše na tajnom zadatku, koje čak organizuju kurseve za deveruše bez iskustva. I kod nas je postojala agencija za iznajmljivanje muževa, ali više ne radi. Izgleda da naše dame, kad su muškarci u pitanju, novac ne žele samo iz romantičnih razloga. Ona je spala to zato. Da, evo ga moj gost već sedi pored mene, hirurg, specijalista i rock muzičar. Gost Hronike, dr. Zlatko Bokun. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Da li vaši pacijenti znaju da vi već 15 godina svirate u jednom od vodećih rock bendova. I šta vam kažu na to? Pa, hvala vam za to vodeći. Da, među klubskim verovatno vodeći bend, ali naravno mi smo do sada svirali uglavnom tuđi materijal, pa sad počnemo sviramo svoj. Pa, ne znaju svi pacijenti, ali ja to niti se mnogo hvalim time, niti mnogo krijem. Posle kad saznaju, vrlo često dolaze na svirke. A i dosta mojih drugara i drugarica i publike dolaze, koji su dolazili na moje koncerte, dolaze mi kao pacijenti. Šta vam kažu kad saznaju da svirate rock muziku? Pa uglavnom im se dopada. Imam tu sreću da, kako kažem, da moji pacijenti ipak dolaze informisani, raspitali su se pre toga za usluge koje ja mogu da im pružim kao hirurg, pošto se ja bavim dominantno laparoskopskom hirurgijom, minimalno invazivnom hirurgijom koja predstavlja jednu, pa više čak i ne toliko novu, modern pristup u hirurgiji koji vam omogućava da vi radite operacije skoro besprekorno, bez velikih rezova. Tako da ti ljudi se prvo za to zainteresuju, onda kako, što kažu, na internetu, na Google, svega i svačega ima. Onda nađu i to, da svirate rock muziku. Nađu i to, ali nije, do sada nisam imao nikakvih negativnih konotacija, ljudima se uglavnom sve to dopada. A ne, nisam ni ja to pomislila. Verovatno ima, neverovatno razmišljam onom logikom, ako vešto svira, onda verovatno vešto ruke, bolje da me operiše vešt hirurg. E, dobro, sad mi stvarno to recite, to je bilo moje sledeće pitanje. Kakva je veza između laparoskopske hirurgije i rock muzike? Je li ima veza uopšte? Kako da ne? Toliko imate veze, toliko postoji nekakvih paralela. Pre svega od te fizičke veštine, od fizičke sposobnosti da nešto uradite. Znači, koordinacija između uma i tela, i uma i ruku, i u muzici, i u hirurgiji mora da vam bude savršena. Znači, vi morate vrlo precizno, vrlo delikatno da uradite nešto rukama, fizički, a da ste to prethodno jako dobro promislili, a također, pogotovo u muzici, emotivno osetili, čak i u hirurgiji, vrlo često se vi obraćate, reagujete čak i intuitivno, to jest ne baš klasično intuitivno, nego onim čime ste naučili tokom iskustva. Tako da je jako bitna ta koordinacija uma i tela, kako u muzici, tako u hirurgiji. Ja smatram stvarno da je hirurgija umetnost kao i muzika, jer nema neke velike razlike u pristupu. Da, i često smo pričali sa hirurzima. Precizni ste, tu je ključna stvar. Moram da vas pitam još jednu stvar. Nedavno smo snimali jednu rubriku i nekako se čulo u pozadini da su u operacionim salama čuje muzika. Da. Je li to... Da. Znači i vi slušate muziku, je li tako? Kako da ne. A kako birate muziku? Ko je taj ko odluči koja je muzika? I sad ću da vas pitam ono što nikad nikog nisam pitala. Zašto su sve operacione sale uglavnom zelene? I zašto je sve tako u zelenkastim i tim nijansama? Uglavnom zelene nisu, pretežno su zelene, zato što je to umirujuće boje. Zato što je to boja koja vas relaksira, koja vas umiruje i iz razloga, klasično psiholoških razloga, znači nema u principu prepreke da bude nekakva druga boja, ali ovo je boja koja vam pruža neki ili svetlo plava ili zelena, pruža vam nekakav psihički mir koji vam je neophodan da biste vi radili nešto toliko odgovorno za ljudski život kao što je operacija. A muzika? A što se tiče same muzike, muzika također pomaže vam da se relaksirate. I uglavnom u našim salama, ako naše instrumentarke ne biraju repertoar, onda bira operator ko operiše taj dan, taj bira muziku. Šta vi slušate? Isto kao šofer u autobusu. Da, da, a šta slušate vi? Šta vi birate? Pa ja uglavnom slušam svoj bend, to je slušam članove mog benda, moram.
Dobro, to je u redu. rok, apsolutno rok. Uglavnom biram rok, mada ne striktno, ne strogo. Volim naravno i nekakve, ali prave, lepe, tradicionalne etno melodije. Volim pop, volim blues, volim jazz, ali uglavnom ako mogu da biram rok muziku. Nemojte me pogrešno shvatiti. Neću. Vidim da volite i hirurgiju, volite i rok muziku. Ali ako biste morali da odlučite, šta će biti vaše opredeljenje? Jedna stvar i da se odreknete, to bi bilo šta? Ja sam se već odlučio i zadržao sam obe stvari. Jel da? Da. Može li to uspešno i jedno i drugo? Bile već predamnom, ja sam odlučio, pošto sam jedno i drugo mnogo voleo, te zadržao sam obe. Pa, u principu, dominantno, moj posao je hirurgija i to je nešto što je jedna velika ljubav. A ovo je samo ljubav i hobi. Iz mladosti, da, i naravno, moj prvi primarni posao je hirurgija i nadam se da ću ga obavljati što duže bude mogao, ali isto tako i muziku. Znači, muzikom će se uvek baviti. Ne, ovo je ipak hirurgija tu na prvo mesto, naravno, mora da bude, jer hirurgija je nešto što traži zaista celog čoveka 24 sata dnevno, a muzika je nešto što meni omogućuje da bi ja mogao da se uopšte kvalitetno bavim hirurgijom i da sebe smatram nekako da se gradim kao kvalitetna osoba. Iz tog razloga se bavim i muzikom. Hvala vam, doktor, što ste bili gost Hronike. Hvala vama. Jedan američki časopis uvrstio je Beogradsku Savamalu među 12 najboljih kvartova u Evropi. Slede Beogradske vesti. Na konferenciji o posebnim obrazovnim potrebama, britanski doktor Neil Martin predstavio je ABA metodu koja se primenjuje kod osoba sa autizmom, kako u školskom, tako i u porodičnom okruženju. Ova metoda podrazumeva stalan rad sa decom koje boluju od autizma i u svetu se pokazala kao izuzetno delotvorna. Na hiljade porodica uvidjelo je da su učenje i napredak njihove dece mogući. Zato se roditelji u Srbiji nadaju da će ovaj pristup uskoro postati i deo našeg sistema. Samo jedan majstor u Beogradu zna da popravlja kaldrmu. U šali kažu, samo obrat zna da je Skotska. I veliki turistički gradovi Prag i Kopenhagen, na primjer, još imaju kaldrmu, a kod nas nema zainteresovanih da nastave obradov posao. Balkanska kamenička kralja Petra, Skadarska, Andrićev, Kosančićev venac, stari deo Zemuna. Sva ova mesta popločana su kockom, a majstor samo jedan. Obrad Spasojević danas radi u šumicama i vreme mu sasvim odgovara. Nije lako na vrućini i kad je jako hladno, 8 sati na kolenima i savijena kičme. I tako već 38 godina. Majstore, kako ide posao? Ide dobro. Teško. Danas je dobar dan, nije ni vruće, ni hladno. Je li teže kad je hladno ili kad je toplo? A danas je pravi dan za rad. Vidim da ste zastali i gledate. Šta vam je interesantno? Pa zastao sam zato što je ovo jedno od najtežih poslova koji se rade na ulici, ovo slaganje kocki, to je prava umetnost i jedan od retkih majstora koji radi ovaj posao. Vidim sad je samo jedan, verovatno nema ih, ne školuju se ili je... Ne interesuje taj posao. Imate li naslednika? Pa ima, evo ova tri momka su došle nam. Došla su tri momka i uzdamo se u njih, držimo im palčeve. Malo će im pokazati neke stvari, oni su shvatili i tako da nema problema. Inače, neće omladina to da radi, teško? Pa omladina teško, kad, ali hoće neki da, kome je dogorilo do nokata, hoće da radi. Majstor se najviše raspriča kada govori o poslu. Kocka samo može se postavlja u tri dela. Može lastin, led, okrugle i može samo ravni redovi. Šta je kolenica, to sam čuo? Kolenice su to. To su kolenice koje čuvaju nam kao kolena, ali uzalu. Tu se ulije voda. Ne može to da se zaleči. Isto kao što terasa kisne, tako i nama kolena. U svetu se koriste novi šupljikavi, prilagodljivi asfalti, ali turistički gradovi Prag, Kopenhagen, na primer, održavaju kaldrmu. Kocke dišu dahom istorije, ali i praktične su jer lako propuštaju kišu. Kocka je jako dobra za kolovo što se tiče za automobile. Nema tu, njozi nema izdera. Ne može nikada da kaže ova je pukla ili šta ja znam, dotrajala. Kocka uvek ima nosivost kolovozne konstrukcije. Koja vam je ulica u Beogradu bila najteža da je uradite? Pa najteža je. I ovo je kraj današnje emisije Beogradske hronike. Ja vas pozdravljam i želim vam prijatno večer. Doviđenja.